Poštovanje, dragi prijatelji, odnosno gledalci ovog videa, ljudi koji će pogledati ovo, stvar o kojoj ću pričati, odnosno ne stvar, nego čovjek o kome ću pričati je momak koji ja izuzetno cenim, poštujem i pre svega zbog nekih njegovih ljudskih kvaliteta, a ono što je možda u nekim momentima osporavano bilo je taj neki njegov profesionalni poziv da se bavi muzikom na jedan određeni način i njegov talent. Sad ovako. Stvari, prvo što ću govoriti, odnosno napomenuti. Ja ću govoriti objektivno o njegovoj muzici, zato što ja nisam kritičar, niti sam kompetentan da ocenjujem nečiji profesionalni rad, što veliki broj ljudi sebi dozvoljava kroz neke degutantne komentare pod lažnim imenom i prezimenom, uvredljive komentare. U stvari, dolazi do izražaja njihova mržnja i zavide. I to su irelevantna mišljenja i komentari, kao što bi i moje mišljenje bilo irelevantno kad bi ja pričao sa kritičke strane o kvalitetu njegove muzike, njegovih pesama. To može samo da bude relevantno mišljenje kada bi neko ko se profesionalno bavi time pričao o tome. To što danas, napomenuo sam malo pre, svi glume neku kritiku, to je problem ovog društva. Alen, ja ga poznajem još iz vremena kada je bio klinac. Okumio sam se sa njegovim rođenim bratom Denisom, koji je bavio se isto tom nekom vrstom muzike, koju ja slušam, ne slušam, poznajem do duše dosta poznatih tih naših, ajde da kažem, rap muzičara, ali nisam nikada nešto preterano sebe video u tom nekom muzičkom pravcu, zato što sam ja više bojemski orijentisan i onda ta muzika mi je onako nekako prihvatljivija. Stvar koju ću prvo napomenuti je to da Alen svaku pesmu koju sam ja pogledao, koju je on napisao ili neki spot napravio, je prvo pesma, tekst koji ima emociju, ima tu energiju koja je izgubljena u bilo kom segmentu, pravcu muzike, zato što je komercijalizacija najveće zlo što se tiče ljudi koji imaju talenta. Vi imate talenat, bavite se nekom vrstom muzike ili nekim muzičkim pravcem. Vi mora da sebe preorijentišete na ono što je diktira tempo sadašnjice, a to je muzika koja jednostavno onda nema taj kvalitet i to vi niste vi. Znači, to bi isto bilo kao kada bi ja sad kao navijač Crvene zvezde otišao na tribinu Partizana zato što mi je neko dao novac za to. Ne, znači ja smatram da čovjek treba da ostane dosledan. Ako takvu vrstu muzike pravim, ne mora nikada da napravim novac od toga, bitno je da sam radio ono što sam voleo. Moje neko mišljenje, u stvari životni rezon je, ako čovjek ima smelosti i hrabrosti, da, kako ja to kažem, skoči u visine po svoju zvezdu sreće i onda padne s te visine, a nije uhvatio tu zvezdu. Nije to poraz, nije to strašno, nije to... Jednostavno, ja se divim takvim ljudima, Alen je jedan od takvih ljudi, zato što i ako bude pao sa te visine, pašće ko ratnik, ali neće pasti kao pička. Većina ljudi koja ne sme da proba ništa u životu, jer da se mi razumemo, izbaciti javno nešto o sebi na bilo koji način, vi ste svesni da će masa ljudi to kritikovati namerno u jednom negativnom smislu, zato što posvesno znaju da oni to nikada ne bi smeli da urade. Ljudi koji su puni mržnje, koji su puni negativne energije, će uvek naći za shodno da komentarišu o vama na ovaj ili onaj način. Samo onaj ko sme u oči da kaže i negativan komentar, taj je neprijatelj za svako poštovanje.
Ne mora da bude prijatelj, neka bude neprijatelj, ali da ima smelosti da to kaže čoveku u oči i da stane iza toga. Alen pre svega ima svoj stav, ima svoj rezon u životu, ne obazire se mnogo na ljude koji ne misle da je on dobar u nekim stvarima koje radi, jer ne može čovjek da bude loš u tim stvarima koje radi ako on uloži neverovatnu energiju, a svaka njegova pesma nosi ogromnu energiju, talenat koji je neosporan, i on nije promenio svoj pravac pravljenja pesama zato što je neko danas popularan tamo i peva s nekom pevaljkom sa estrade. Ne, on, dečko, pravi muziku koju on voli. Meni je to za svako poštovanje. Naravno, ja kažem, dajem, ovo je moje objektivno mišljenje o čoveku, kao čoveku njemu mogu da pričam sa jedne druge pozicije, ali sada ajde da se malo baziram na to šta on radi. U današnjem vremenu izuzetno teško je izboriti se za neko svoje mesto. Evo, ja znam da je njemu lajkovao, na primjer, jedan poznati naš reper, njegov profil jedan na jednoj društvenoj mreži, što i tekako treba da mu imponuje. Što je pohvalno. U današnjem vremenu svako može da uzme telefon, da se snima i da pušta to javno, ali da se vi izdvojite u masi takvih ljudi, to znači da imate talenat. I to jeste pokazatelj da će taj čovjek napraviti neku, ne mogu da kažem zavidnu karijeru, ali i da ne napravi karijeru. Pošto je zato što radi ono što voli. Znači, to je njegov stil života. On, momak, voli tu muziku, voli tako da živi u smislu da svoju emociju pretače u pesme koje su u tom muzičkom pravcu. Ja opet kažem, ja sam više kafanski lik i bojanski lik koji će uvek kazati da je Toma Zdravković broj 1, zato što ja to volim. Ali ja ne mogu da dajem, ja mogu da dajem, znači, objektivno da sagledam njega kao izvođača te vrste muzike. A evo prost primjer. Koliko vas se usudilo da nekad proba da otpeva nešto i da to javno izbaci? Neće smeti niko. Zato što ne mora da bude ok, niste talentovani za pevanje. Hajde, izrecitujte nešto. Naslikajte nešto, izbacite javno. Ne. Svi će osuđivati, ali to niko neće uraditi. Tu se on izdvaja od tih drugih ljudi. Meni je nevjerovatno krivo kad vidim, na primjer, neke dislajkove na njegovim nekim spotovima, zato što znam da taj dislajk, nema ih mnogo, ali znam da to nije zato što im se nije svidela tematika pesme, nego je to dislajk mržnje i zavidi. Znači, taj čovjek ne mora ni da osluša šta će on otpevati, odrepovati, ispričati. Na prvi sekund njegovog videa on će staviti dislike, zato što su to takvi ljudi, bolesnici, mentalno poremećeni ljudi koji imaju ozbiljan problem u glavi. I malo pre sam pominjao, uzmite vi, snimite, napravite, bilo šta izbacite to javno. 95% ljudi neće smeti, zato što se plaše osude istih takvih kao što su oni. Alenova muzika je za mene specifična, zato što je on po nekom mom laičkom mišljenju uklopio mnogo tih nekih načina repovanja, ali emocija dolazi do izražaja. U smislu, jedna pesma će biti o nekom obuhvatnoj situaciji u zemlji, o odrastanju tih ljudi u toj zemlji, a druga pesma će biti totalna neka emocija, na primjer, kao za njegovog pokojnog deku, kojeg sam ja bilo mi je čast da poznajem. Znači, čovjek može da sebe preorijentiše ili ovako ili onako bez ikakvih problema. Znači, ne peva samo jedan rep kao što većina radi, ne repujem u stvari. Čovjek može da napravi u momentu zato što ima emociju, zato što ima osjećaj, zato što ima talenat. Ne mora on nikada da bude mega poznat u tome, ali će mi biti drago zato što sam ja poznavao i poznajem čoveka
koji radi nešto iz duše. To je problem današnjeg vremena, jer nama su ovde bitna stvar. Ovi danas su poznati reperi ili izvođači bilo koje vrste muzike. To ne znači da ti ljudi imaju talenta. To znači da ti ljudi nemaju muda da pevaju ono što oni hoće, nego pevaju ono što je nametnuto i što diktira jedna bolesna zajednica u smislu nekog standarda života i stila života. Pa pogledajte svaki spot tih rep izvođača. Lete novčanice neke, polugole devojke, oni su u nekom luksuzu, tu se obrću neke kible, nešto, pa da li neko stvarno misli da ti ljudi žive tako? Ne, oni su samo dozvolili da im se poseru ljudi koji diktiraju tempo kako će izgledati današnja neka muzika, odnosno muzika koja će biti popularna. Alen, siguran sam da to neće dozvoliti nikada. Njegovi spotovi su skromni, sa minimalnim budžetom, ali imaju dušu, imaju to nešto što kažu, to nešto što fali današnjim izvođačima koji probaju da nadomeste to. Sedim u Bentleyu, sedim u Maseratiju, znaš, tu mi neke devojke oko mene, a ja nešto pevam. Pa druže, nisi ti napravio tu pesmu. Neko ti je to doturio jer narod hoće da sluša u današnjem svetu tu muziku. Automobili nisu tvoji, devojke nisu tvoje, pare nisu tvoje. Druže, ni ti više nisi tvoj. Ti si pristao zarad neke lažne popularnosti. Koga bre bolo ovo vidim tamo neke, ja masu puta vidim ljudi, ne znam, i on sam skoro, neću da napominjem, na zadnjem mom gostovanju sam upoznao dečka koji ispade mega popularan u današnjem vremenu. Mi moćni smo se u studiju, i ono, čovjek, za mene simpatičan, jedan klinac koji, pa posle kad sam video, kad sam čuo odnos od nekih meni dragih osoba, dečko me, ja to ne slušam, meni nije popularan jednostavno i to tako funkcioniše. Ali da se vratim na Alena. Svako ko na bilo koji način hoće da da negativni komentar na njegovu muziku, na njegov styling ili bilo šta, ostavi po svojim imenom i prezimenom komentar. Ostavi obrazloženje zašto si ga komentarisao negativno. Znači, ne sviđa mi se tekst pesme, ne. Ali stani iza tih tvojih reči koje ćeš ostaviti njemu. Najlakše je izvređati čoveka, ismejavati, ali bez razloga. Ok, tebi se ne sviđa ta njegova vrsta muzike. Nemoj da slušaš, jer ti čim ostavljaš komentar nekome, no, znači ti si dao deo svog života i vremena na gledanje tog spota ili te pesme. Budi lepo, Jack, onda ako šalješ negativan komentar po svojim imenom i prezimenom, ostaviš lepo, ali daš obrazloženje. Vidi, druže, meni reči pesme se ne sviđaju, tekst pesme, zato što mi propagira, ne znam, kriminal, blud, narkomaniju, ali njegove pesme nisu takve. Opet ponavljam se, nek proba neko da napravi to što on napravi. Upalite samo telefon, evo ovako, u live i pričam ovo, izbacit ću javno. Nećete smeti, zato jer to ne može svako. A on je imao dobru, ja ne kažem da je to, ovo što je on uradio je na neki način uspeh i on će tek uraditi, ja sam siguran. On jeste imao dobar temelj, to što je imao brata rođenog starije koji je to radio, Denčija koji se bavio tim. Ali nije Denči, njegov brat, zaslužen za ovo, za kvalitet koji on sad pravi. U pesmama, bio sam tamo na neke komentare o 30 sekundi pesme, pa druže, ok, napravi ti onda 6 minuta pesmu, da ti neka bude hit. Sve pohvale za momka koji sme da krene, ja ću napisati, ja ću ovo, ja ću krenuti, snimit ću, uradit ću, izbacit ću. Svi koji misle drugačije, probajte da uradite i stavite se u njegovu poziciju. Ljudi su spremni da osuđuju. Najlakše je osuđivati, teško je razumeti, teško je dati podršku.
Ja ću uvek Alenu dati podršku, iako ne slušam tu muziku, a ću mu dati podršku jer ima petu. Jer ima muda da stavi telefon, da uključi, da snimi, da sam napravi pesmu, koja iz duše ide. Ne mora ja da je razumem. Znači, ja nisam kritičar da bi ja razumeo, ja sam publika koja će da kaže, vidi, ovo mi se ekstremno sviđa, pronašao sam sebe u tom spotu, u pesmi, ovo mi se sviđa ili mi se ovo ne sviđa. Ali kad mi se ne sviđa, ja ću kazati, vidi, ne sviđa mi se, ne pronalazim se u pesmi, to nije moj život, to nije, ali neću vređati čoveka, neću ostavljati pogretne komentare, neću tu zavid koja je, znači 95% tih negativnih komentara je zavid. I ja želim mom velikom drugu, prijatelju Alenu, da postane najpoznatiji reper na ovim prostorima i da nikad ne promeni pravac muzike, da nikad ne uloži u spot više od 10 eura, a da bude uspešan. To je pravi uspeh, kada vi iz ničega napravite nešto, da se ne uklopi u moderne trendove pevanja, da nekomu nameće trend koji je popularan da on peva. Druže, ti si poseban i svoj zato što takvu muziku želiš da pišeš, da pevaš i ti se lepo osjećaš. Toliko od mene, ja sam Đaković Nemanja, nadam se da sam uspeo na neki način, ne da pomognem, nego da ljudima dočaram ličnost mog dobrog prijatelja Alena Janoševića i hvala svima koji će pogledati ovo, jedan poljubac za sve vas, sve najbolje.